Ćerka biće lepa na treći pogled, otac je neće ostaviti, trčaće lako, skakaće daleko, pevaće lepo, gledaće me nežno. Znaće kada da priča, kada da ćuti, otac je neće mrzati, mama je neće, ne. Moja ćerka biće zdrava, biće jaka, biće. Pokazat ću joj strašnu peć, pokazat ću joj zgaženog ježa, pokazat ću joj crnu zvezdu, neće da se plaši, smejaće se vuku, pljunuće vepra, leteće sa pticama, pričaće lepo o meni, jer neko beše taj Popović Mikša, beše Mikša u dorastu svome. Hvala vam.